podrži mlade talente, nove kolege. Kako ti prepoznaš talent i da je neko služio da bude u ovim estradnim podcastima? Iskreno, ovo je devojka koju... Sada smo se prvi put upoznali, imamo dosta zajedničkih prijatelja, ali to je devojka koju ja uvek hvalim i o kojoj imam najljepše moguće mišljenje što se tiče i u stvari pevačko, ovako još nisam upoznao kako treba, ali vidim da imamo dosta zajedničkih prijatelja i čim su nam to zajednički prijatelji, znači da je i dobra devojka, tako da želim joj svu sreću ovog sveta, ona to zaslužuje, vrhunski vokal, mlada devojka, peva onu muziku koja treba da se peva i nego je, da kažem, ajde, pravu muziku, nešto to starinsko, što je opet u našem balkanskom nekom mentalitetu. Može to opstati u današnje vreme? Naravno da može. Nekako da može. Dosta mladi talenata u posljednje vreme čeka da ti aminuješ da je to dobro, da ti aminuješ da to liči na ono što treba. Pa ja stvarno volim da podržim mlade kolege, zato što znam kako bi meni bilo da me neko nekada podržao kada sam bio na svom početku, ali o tom potom, sve to Bog stavi na svoje mesto, mislim da kvalitet uvek ispliva, da treba raditi na sebi u nekom, da kažem, pozitivnom smislu, da ne treba prelaziti preko mrtvih, ići u neku krajnost, jednostavno čekati svoj trenutak, raditi pošteno, raditi prvenstveno na sebi, ne gledati da sad nešto drugi sputavamo da bi mi uspeli. Mislim da je to ključ ka uspehu i da to Bog uvek nagradi. Jesi ti jedan od onih koji je onako možda i pokušao par puta nešto napraviti pa možda i nije nešto išlo i onda odjednom kad ti se otvorilo ti se to zgrabio i napravio nešto? Tako je, jesam, mislim, ja sam tu pokušavao, imao sam neke, ja sam bio takmičenje koje je bilo tada najgledanije Pinkove zvezde kada su se pojavile, to je bilo najgledanije takmičenje i ja nisam mogao da verujem koliko je to gledano u stvari. Ali opet vidiš, to nije bilo dovoljno, ja sam i posle toga izbacio tri pesme bio, to je uvek bilo okej. Znali su ljudi ko sam ja, znali su za mene, znali su da dobro pevam, volili su to što radim, ali falilo je to nešto. I eto, kažem ti, o tom potom ljudi vide to što ti se desi, oni misle da se to desi preko noći, ali ne znam u stvari koliko ti, da kažem, krvi iz noja proliješ da bi se desio taj uspjeh preko noći. Slova, jesi sad zadovoljen svojom karijerom u tom smeru ideji i generalno što radiš? Prezovoljan sam, stvarno, šta god bih više poželao, bio bih sebičan, tako da ovo je jednostavno san moj koji živim i da mi je neko pričao pre 10 godina ću ja biti ovo što sam danas, ja bih potpisao. A da li su tvoje vremena znali medijski skandali da poljuljaju tvoju karijeru i da li misliš, da li su te oni upravo pogurali negdje napred ili su te sputali? Pa ne znam sad, vjerojatno te poljuljate psihički u tom momentu kada se tako nešto dogodi, ali ne mogu da kažem da su to medijski neki skandali, to su više moje privatne životne stvari koje su mi se dogodile i koje sam ja tako doživao i na koje sam ja tako gledao. To su stvari koje su bile neke prekretnice u mom životu, ali opet gledam da uvek pamtim samo lepe stvari i da se izdignem iz svake situacije. Trudim se što se tiče toga da uspem, ali kažem ti, uvek možda to nekad ostavi neku posljedicu, ali treba se truditi da to sve potisnemo, da zaboravimo, da budemo ljudi koji nisu ni zlopamtila, ni da živimo u nekoj prošlosti, živimo u sadašnjosti, ne treba živjeti ni u budućnosti, živimo u sadašnjosti, mi smo trenutno tu, trenutno se to dešava i težimo da budemo bolji i to je to. Utječe na tebe time što u slobodno vreme čitaš i Bibliju, je li to tačno? Je li ti to pomaže da se izdigneš? To je jedna od stvari koja mi pomaže i gledam da u posljednje vreme, pogotovo da svakodnevno pročitam po par, kako se zove, glava Svetog pisma, ali ne samo to, to je stvar, mislim da je to stvar osnovna koju svaki čovjek treba da pročita, da bi bilo čemu drugo mogao da razmišlja i da priča. Postoje tu mnogo isto drugih stvari, jeste tu i vera doprinala dosta, zato što sam dosta smireniji po tom pitanju i nekako kada shvatiš da je Božja uvek posljednja,
ne treba se nervirati oko nekih stvari na koje ne možeš da utičeš i treba prepustiti samo sudbinu, to jest ne sudbinu, nego život u Božje ruke. Da li se slažeš sa mnom da se svim ljudima na ovom svetu dešavaju neki skandali, samo što se to kod vas koji pevate naravno više i vidi? Što je normalno? Ma tako je normalno, ba, najviše se dešava u privatnom životu, samo što, veruj mi, mnogo sam se gorih stvari i nagledao za posljednjih 5-6 godina što se tiče na svojim putovanjima, nastupima i ovako privatno, nego što sam pogledao ovako, nego jednostavno to je nekako ljudima na tacni i ljudi vole s time da se poistovete, da nekako zaboravljaju neke svoje probleme, da možda pomisle da ima neko gori od njih, da nije uvijek baš sve toliko crno, da uvijek ima neko gori. Tako da, ali kažem, opet treba težiti da radiš na sebi, treba težiti da budemo pošteni i normalni i sve to dođe na svoje. A što misliš, da li je svaki marketing dobar marketing i da li po svakoj cijenu treba to prosto plasirati, možda i svoj život zarad neke populacije? Ti si baš spremila nas. Ne mislim da je svaki marketing dobar marketing. To je neki kliše, neka ta izraz, neka fora kao što veća slika, samo nebitan je tekst. Mnogo je bitno zato što javne ličnosti imaju uticaj na omladinu i javne ličnosti treba da budu, da teže, da budu primjer omladini ako već imaju neki taj glas koji se čuje malo dalje nego glas običnog čovjeka. Treba težiti da opet predstavimo sebe i životne neke vrijednosti u najboljem nekom i najlepšem mogućem smislu. Međutim, vremenom, vi kao gledalci ljudi su promenili mišljenje o tebi. Možda su neki ljudi taj skandal čuli za tvoju muziku, za tebe održe neki tvoj nastup. Koliko ti je to promenilo život? I što misliš da je bilo to što je bio okidač da ljudi promene mišljenje da od najomraženije osobe postaneš neko koga ljudi vole? Samo spontanost, ništa više. Ja sam živeo u tom trenutku i to je jedna velika mašinerija i koja, ako želite predstaviti da si ti ne znam šta, oni će te predstaviti da si ti takav i ljudi će te tako doživjeti, to je to. Nema spekulacija da to može da je neko drugačije, da ti može se predstaviš lepo ako neko želi iz te mašinerije te predstavi kako on želi. Tako da ja sam se tu nekako prepustio, predao i rekao sam, vreme će pokazati svoje, vreme će pokazati ko je kakav, nisam htio nikoga da vređam, nikoga da omalovažavam, ponižavam. Samo sam čekao taj neki trenutak, svojih 5 minuta da pokažem, to jest ne da pokažem, nego znao sam da će ljudi sami kad tad shvatiti ko sam ja i šta sam ja, nisam uopšte htio da se namećem i da ja tu bilo kome se nešto sad pravdam, zato što kažem ti uvek, Bog sve stavi na svoje mesto kad se najmanje nadaš. A bi nešto promenio sad iz ove perspektive da možeš da vratiš neki postupak svoj ili generalno? Ništa, stvarno ništa ne bi promenio. Jer sve je to tako trebalo da bude, da nije bilo tako, možda ne bi bilo ni danas ovako. Tako da, kažem ti, zahvalan sam za svaku lošu situaciju koja me se dogodila, za svaku dobru situaciju koja me se dogodila, jer sam zbog tih loših i zbog tih dobrih danas to što jesam. Hvala mi što je normalno. U nedelju Dara je stigla minut pre tebe na aerodrom, ti si išao iza nje. Zašto ste mi pozdravili? Video sam te neke natpise, ali niti sam ja Daru video, niti sam ja skontao da je Dara tu. Mislim, ajde, posle svega što je bilo, ne treba sad očekivati da se mi sad tu nešto zdravimo, ali stvarno, ljudi su pisali da smo mi kao oči u oči, ja uopšte nisam skontao da je Dara tu, niti sam je vidio. A u avionu ste stali, ne? Nismo bili u istom avionu, ne znamo dakle ona doletela, mi smo doleteli iz Crne Gore. Hvala. Hvala.